Pa član 20 predloga zakona odnosi se na posledice raskida ugovora. I sad se tu navode neke posledice. Za nas koji smo podneli amandman je važno nešto drugo. Svaki raskid ugovora u zavisnosti od toga koji su razlozi, koja strana traži, da li su razlozi ništavost ili rušljivost, stvara odgovarajuće pravne posledice. Generalno pravna posledica jeste restitucija, da se sve vraća u pređašnje stanje. Naravno, moguće su i druge varijante u zavisnosti od toga ko je kriv. Ali kada se pogledaju sve pravne posledice raskida ugovora, onda vidimo da restitucija nije baš moguća, da su pravne posledice pogodile poslodavca, da su pravne posledice pogodile učenika na osposobljavanju uz rad, a da jedini koji nije pogođen pravnim posledicama jeste škola. Zašto? Pa do raskida profesori su primili platu. Vrlo prosto i jednostavno. Od raskida nešto drugo se dešava. Gospodine Šarčeviću, Narodna skupština daje najveći doprinos takozvanom dualnom obrazovanju. Vidite, mi ovde u ovim našim bifejima imamo ovu decu koji su na školovanju. Oni završavaju ovo ugostiteljstvo da budu konobari. Međutim, i to bi se reklo da jeste neko dualno vaspitanje, obrazovanje, nema ugovora, nema nešto, ima mnogo više nekog automatizma. Svaka čast. Ali 99,9% ljudi koji imaju ugostiteljske objekte, kafića i tako dalje, tako dalje, nemaju ništa od tog obrazovanja. Niti su konobari, niti su ne znam šta i tako dalje, tako dalje. Znate, i to na neki način čini ovaj koncept malo i besmislenim. A sad moram da vam kažem jednu stvar. Ova deca u ugostiteljskoj školi, gospodine Šarčeviću, kada uče kako treba da se servira, imaju posebnu nastavnu lekciju pražnjenje pepeljare. I oni u školi uče kako da se prazni pepeljara, a u praksi svuda zabranjeno da se puši.